Idemo u prvu test vožnju kultivatora. Imao sam problem sa ovim šrafovima. Kako se zove? Evo ga ovde. Bili su toliko rđavi. Ne znam da će da snimi. Bili su toliko rđavi da se on polomio, da nije hteo da se odvrne. I bukvalno je puko. Tako da sam uzeo sve šrafove i odsekao sam ih. Znači morat ću da nabavim ove ovakve šafove neke. A za sad sam uzeo ovako samorezne, imao sam dugačke samorezne šafove, evo ih ovde. Evo ove. I njih sam u drvo ovo, odsekao sam drvo i probušio kroz drvo, zašafio. Da drži ove tegove, jer probao sam bez tegova da se penjem sa kultivatorom, šlajfuje, teže malo se penje još, pogotovo kad bude pod opterećenjem, još će teže da ide. Evo ga, idemo, probavamo jedan krugić da napravim ovde, da vidimo će ići.
stoje tegovi.